Patkica i Marija, tatin rođendan. Patkica s tato jadis. Mislim, to tati je rođendan. Ja ću da umesim tortu, a i može biti ljepša. Čavo, vaša da me Nini zove. Imam ideju. Sad smo ljuti sos u tortu. Znao sam da se da uradi nešto ne valjaju. Kao Maja. Zameni su papije i tako se tata misliti da je ona torta za ljutim sosom Majina. Jao, torte za mene. Probaj moju tortu, ona je ljepša. Jao, pa ovo je ljuto. Marija, što si mi napravila tako ljutu tortu? Nisam ja, nije moja bila ljuta. Ako nije, onda je ti pojedi. Ne! Ljuti sos. Maja. Moja torta je bila baš lijepa.